već smo ugovorili dosta poslova, praktično sve javne nabavke za realizaciju našeg plana i programa su sprovedene. Sutra očekujemo asfaltiranje u dvorištu u naselju Češalj, to je ovo drugo dvorište. Narednih godina ćemo naravno sagledati i ostala dvorišta. A što se tiče saobraćajnica koje radimo, krenut ćemo ovih dana sa asfaltiranjem sokaka u Knjaževačkoj ulici. Juče smo sproveli javnu nabavku za asfaltiranje ulice Rogoz, koja je, znate, zbog radova na vodovodnoj instalaciji bila jako ruinirana, tako da očekujemo da za nekih 20 dana krenemo i tamo da radimo. To je ulica Pobede i ima još 10 ulica koje ćemo raditi, da ih sada ne pobrajam, ali jako ambiciozan plan za direkciju. Mi ćemo svakako sve ono što nam je u planu i realizovati. Pozvali ste i pitali oko mosta na drugom ringu. Što se tiče mosta, ja evo pozivam vas da od ponedeljka ili utorka, vidjet ću tačno kada, kreće asfaltna masa, radit će se sa dva finišera i jako brzo će biti urađen i asfaltni zastor na mostu na drugom ringu. Ostaje da se uradi ograda i naravno gledat ćemo da koliko je moguće rok ispoštujemo. Već smo formirali komisiju za tehnički prijem koja treba da radi upotrebnu dozvolu za most i neka naša ideja jeste da do kraja avgusta meseca most i pustimo u funkciju. Šta je s ponorom? Što se tiče ponora, otvaranje javne nabavke za realizaciju posla vodovod do sela Ponora je 3. avgusta. Nakon toga znaćemo ko je dao najpovoljniju ponudu. Nakon toga nas čeka ugovaranje radova i početak fizički na izgradnji vodovoda do sela Ponora. Naravno, ako ne bude primedbi kod komisije zaštitu prava ponuđača i tako dalje, sami znate da su javne nabavke toliko komplikovane, već i od vlade imamo najavu da će za sledeću godinu biti promjena zakona o javnim nabavkama. Ovih dana smo obilazili planinska sela. Ovi tesni putevi do Toplog Dola, još neki puni su šiblja levo i desno, to je prvo. I drugo, imali šanse da se putevi ka nekim od tih sela srede, recimo Rasovci Loše, Rosomač Loše i tako dalje? Svakako, u okviru održavanja gradskih ulica i seoskih puteva mi smo ove godine obezbedili nekde oko 17 miliona dinara i rađeni su određeni putni pravci. Recimo, put prema Kamik Cerev Del, onda Pasjač Sinja Glava, tu smo nešto radili. Radili smo asfaltiranje u nekim seoskim, prema nekim selima, koliko je to u našoj mogućnosti. Prošle godine smo recimo radili do Toplog Dola, ove godine je išlo Temska, Rudinje i tako dalje, sada ne nabrajam, ali velika je i gusta naša mreža seoskih puteva, negde oko 300 km puteva, zaista nije lako održavati. S druge strane, rekli ste i šiblje, mi smo radili kružni put, skidanje trave i skidanje materijala sa bankina koji u mnogome otežava saobraćaj. Sada su ti neki putni pravci dosta bolji. Jedan dobar primer koji bih eto sada napomenuo i koji je ranije sigurno bio praksa, sada ne toliko, to je da su recimo meštani sela Rosomač organizovali i oni će sutra i preko sutra raditi na uklanjanju šiblja i trave sa bankina puta. To je jedan dobar primer i eto, mi smo se dogovorili sa komunalcem da će oni jednu osobu sa trimerom koja će pomoći tim meštanima.